Veliki pozdrav, dragi gledalci, dobrodošli u novo izdanje emisije Asovi Marakane. Ovog puta imam posebno zadovoljstvo da razgovaram sa nekim koji je ispisivao zvezdinu istoriju, a koji i danas u velikoj meri pomaže i nastavlja da ispisuje istoriju samo na nešto drugačiji način. Moj današnji gost je gospodin Dragan Mladenović, vam želim pre svega dobrodošlicu u našoj emisiji. Naravno, veliko hvala što ćemo malo putovati kroz vreme i prisetiti se nekih trenutaka iz vaše karijere. Hvala i tebi što si me pozvala u ovu emisiju. Kako volimo da kažemo na samom startu, počet ćemo od početka. Odakle ljubav prema fudbalu? Pamtite li kako su izgledali možda vaši prvi kontakti sa loptom, ukoliko ne prvi treninzi? Iskreno, preko slika pamtim, jer sam bio mali dečak, da tako kažem, imao sam 4-5 godina i slike, možda čak i pre, slike su iz tog perioda. Otac mi je inače fudbaler bio, profesionalno se bavio fudbalom. Svi kažu da je bio dobar fudbaler i ja ga se iskreno ovako i kroz maglu sećam, čak smo igrali jedan protiv drugog i lepe uspomene me vežu za taj period. To je, eto, ljubav prema fudbalu je usadila porodica, cijela moja porodica je bila sportska. I jednostavno ta ljubav prema sportu se rodila u najranijem periodu mog života i ostala je do dan danas. Znači, nije bilo uopšte govora o tome da ćete se baviti nečim drugim. Kako su to izgledala vaše interesovanje tada? Pa u principu oni koji mene poznaju kažu da sam izabrao sport sa kojim se najslabije bavim, da tako kažem. Imao sam kao dete mogućnost, za razliku od današnje dece koje se većinom bave kompjuterima, pametnim telefonima, mi kao deca smo bili limitirani na sport i bavljene sportom. Normalno dolazim iz male sredine i gde bi proveo svoje vreme nego na igralištu. Igralište je imalo tri terena, odbojkaški, fudbalski teren i košarkaški. Tako da, u principu, najmanje je trebalo igrača za košarku i odbojku. I onda, ako se skupimo, igramo fudbal, ako se ne skupimo, idemo na neki drugi sport. Tako da sam generalno najviše pokazivao u košarci i u odbojci. Ali, opet kažem, sticajem okolnosti, počeo sam da se bavim fudbalom tako što mi je otac jednostavno, i upisao sam se u taj fudbalski klub iz mog mesta, tako što je otac rekao jednom kao, ko je najbolji fudbaler u školi, ja sam rekao, pa ja sam, kao nisi, zato što se ne baviš fudbalom i ne igraš u nekom klubu. Ja sam rekao, onda dobro, ništa, upisat ću se u taj klub, svoj radnik iz Ušća, upisao sam se i eto, odatle je krenula ta neka, odatle su krenula ta neka moja putovanja što se fudbala tiče. Vrlo zanimljiv početak. Kako je to izgledalo za jednog dečaka u tom trenutku koji pohađa školu, koji ima možda i neka druga interesovanja ili pak fizičko bilo omiljeni predmet? Pa interesovanje uvijek bilo prisutno što se tiče svih sfera života, ali generalno ono što htio bih da napomenem da su i cijela rodbina moja i sa očevi, sa majčine strane, takođe bili profesionalni sportisti u kajaku na divnim vodama, gde sam se ja u početku i time bavio, do nekih, da tako kažem, pionirskih dana i posle sam, eto, našao utehu u fudbalu. Jednostavno, to je mala sredina, sport je u pitanju, opet gledamo, družili smo se mnogo više kao deca i išli smo na priredbe su tada bile, bioskop je radio još uvek, tako da smo imali svoje neke interesovanja, družili smo se mnogo više nego današnje deca što se druže. Sve ono što, eto, neka nostalgija, sad kad pričam ovako, se vraćam u taj period detinjstva svog i bilo je stvarno lepo. Druga zemlja je bila. Spomenuli ste i ostale sportove. Evo sada kao neko ko radi sa decom, sa onima koji se tek razvijaju, postaju fudbaleri. Da li je prednost upravo to što ste imali priliku da se oprobate u dosta sportova i da li su oni mogli da pomognu u fudbalu? Sigurno, bavljenje sportom, bilo kojeg sporta je dobro za uopšte za život, za razvoj čoveka. Jednostavno, kao što sam rekao,
samo trčanje u prirodi i ono, penjenje po drveću je bilo super u tom. I mi imamo sada generalno u Crvenoj zvezdi imamo problem što naša deca u tim mlađim kategorijama ne znaju ni da padnu, a da nešto, nažalost, ne slome. Tako da smo ubacili neke stvari koje se tiču njihovog odrastanja, gde pokušavamo na jedan drugačiji način da kompenzujemo to što oni ne izlaze, ne druže se, nemaju te igrice koje smo mi imali kao deca i razvijamo njihovo telo uopšte za napore koji ih očekuju. Vi tu niste imali problema, vaša profesionalna karijera je tekla, tako spomenuli ste Radnik, potom ste imali priliku da nastupate i za ekipu Sloge, Zemun, dok niste tako došli u Crvenu zvezdu. Pa to je, mislim, sve to nekako, eto, da, mogu da kažem sada kad povučem crtu stice i nekih čudnih okolnosti je uticao na moju karijeru. Gimnaziju sam završio, bio sam odličan đak u osnovnoj školi, bio sam Vukovac, upisao sam Elektrotehnički fakultet i onda sam došao na neku prekretnicu gde treba da se odluči da li ići i nastaviti dalje tim putem ili se profesionalno baviti. Igrao sam u tom trenutku kada sam studirao, igrao sam u Građanskom iz Prištine i bukvalno sam odlučio, tada sam odlučio da prekinem tu karijeru, studentsku karijeru i okrenuo sam se profesionalnom bavljenju fudbalom. Vratio sam se i otišao sam u Kraljevačku Slogu, tada je Sloga bila u Srpskoj ligi, Zapad. Iste godine smo postali prvaci i ušli smo u drugu ligu. Posle toga sam došao u fudbalski klub Zemun, gde sam igrao 3 godine i ono što u tom periodu sam već i pomišljao da okončam svoju fudbalsku karijeru, jer sam imao raznih problema, van fudbalskih problema, što se tiče, mada i dan danas imam tih problema, jer jednostavno, kod mene uvijek bilo 2 i 2, 4. Ne može da bude 3 i 5 i to mi, generalno, u životu mi je to najveći problem što po znacima navoda, ne kapiram neke stvari koje su proste. I to mi stvarno, definitivno mi stvara problem ozbiljan. Došao sam u Zemun, međutim, posle 3 godine jednostavno došao sam na prekretnicu. Nisam hteo da se pomirim sa nekim stvarima i otišao sam u vojsku. Bio sam godinu, mislim da sam zadnja generacija, kao i sve u životu što me pratilo po mojim leđima, eto i ta vojska je došla na red i godinu dana sam proveo u vojsci u Pljevljima i mogu reći da mi je to najlepši deo života što sam imao do tada. Bio sam opušten, jednostavno vojska je probudila neke druge stvari u meni da sam shvatio kako to funkcioniše, posvetio sam se tim stvarima i 3 mjeseca nisam trenirao. Bukvalno nisam izlazio iz kasarne jer smo imali obaveznu obuku, kao i svaki vojnik koji odlazi ima neku obuku koja se bavi stvarima koje moraš da naučiš u vojsci. Posle 3 mjeseca počeo sam da treniram u fudbalskom klubu Rudar iz Prevalja, možda i pre, slagaću vas. Jednostavno sam krenuo da oživljavam svoju fudbalsku karijeru. U toj generaciji koja je tada igrala u Rudaru iz Pljevalja bilo je dosta igrača koji su kasnije, Bogavac je jedan od tih koji je došao u Zvezdu, Minić je igrao u Vojvodini, osvojili smo tada prvo mesto u Crnogorskoj drugoj ligi i stvorili šansu da igramo sa Crvenom zvezdom Partizanom, što smo mi uradili. I u prvi put u istoriji kluba osvojili smo i Kup Crne Gore. Tako da su ta sezona je bila baš dobra za klub i na kraju krajeva i za mene, jer mi je oživjela na neki način karijeru. I posle toga sam imao, pošto sam imao generalno ugovor sa Zemunom, vratio sam se u Zemun i odigrao još jednu sezonu. Odlična sezona je bila. I eto, posle te sezone sam došao u Crvenu zvezdu. Neobičan put do Crvene zvezde. Da li ste uopšte u ranim trenucima, pre nego što je došlo do kontakta sa ljudima iz Zvezde, sanjali, razmišljali, želeli da budete tu gde ste kasnije završili ili je to možda bilo u tom trenutku i nezamislivo? Pa iskreno, meni
uvijek sam vjerovao u sebe, u ono što radim. I nikad nisam improvizovao stvari usput, nego sam se uvijek vodio devizom da planiram nešto što treba da se desi. Što se sporta tiče, sport je malo nepredvidljiv, ali generalno nisam očekivao da ću doći u Zvezdu. Očekivao sam mnogo pre da ću doći u Zvezdu. Generalno, ali opet kažem, sticajem okolnosti koje su nevezane samo za sport, nego je poznato da bi neko uspio u životu mora da ima dosta i sreće, dosta znanja i da tako kažem da se sve kockice slože da bi se došlo do nekog vrhunskog rezultata. Ja sam imao tu nesreću da dođem u Crvenu zvezdu veoma kasno, ali opet kažem, to je ono što pričam deci, da se rad uvek isplati i da nikad ne znate kad će da vas zvezda sreće pogleda i da vam pruži šansu, ali morate biti spremni uvek da tu šansu iskoristite. Došao sam malte ne u trenutku kada sam hteo da batalim fudbal, da se bavim nečim drugim, da probam da spasim sebi život tako što ću da se okrenem nekom drugom poslu dok je vreme i dok ima nade, da tako kažem. Došao je taj poziv Crvene zvezde, u početku nisam, mislim, ja sam otišao kući, nisam ni verovao i to je sad stara priča. Iz novina sam saznao da treba da idem u Zvezdu. Mislio sam da je neki drugi Mladenović, jer u to vreme je bio još jedan momak koji je igrao, mislim, za Obilić. Mislio sam da on treba da dođe, pokojna majka je pročitala ko ide neki Mladenović iz Zemuna, pa rekao ako iz Zemuna, onda sam samo ja. I došlo se do toga da bukvalno se šunjam dole ispred kapije, jer sam trebao sa Vojom Kisom da se nađem. Nisam ni znao ko je Voja i bilo je preko telefona, sakrio sam se u onom žbunju. To je živa istina i to je nešto što, ja kažem, to je dečački san da uspeš u nečemu i mene nikad nije bilo sramota da pričam o takvim stvarima, iako mnogi kažu da su došli ovde na velika vrata. Ja nisam došao na velika vrata, većina navijača Crvene zvezde nije imala pojma ko sam. U tom prelaznom roku došao je Krivokapić, Igor Bogdanović, oni su bile zvezde u Vojvodini, ali opet kažem, valjda taj mentalitet nekog pobednika mi je doprineo tome da napravim to što sam napravio. I sad ono u uvodu kad si govorila o tome, ljudi koji su obeleženi, ja sam samo jedan običan igrač, tako gledam sebe i uvek sam se podređivao ekipi i za mene uvek bila ekipa, nikad nisam kao pojedinac, možda je to greška u današnjem vremenu da gledaš i druge, ali meni to nikad nije bila osobina, da uvek sam stavljao ekipu, tim kao sve ispred sebe. Kako ste od nekog koji je želeo da ostavi fudbal, da se okrene drugom poslu, uspeli da već u prvoj sezoni se nametnete i budete jedan od najboljih igrača? To su godine koje sam imao, verovatno, ono što sam prošao kroz život. Zato sam i hteo da batalim fudbal, jer znam da sam prošao od Battle lige, igrao sam sve moguće lige. I svašta sam preživao i ono kad mi pričaju, dobro se sjećam priče neke, teško gostovanje u Novom Pazaru. I onda se setim da sam, sem toga što sam igrao u Novom Pazaru, to je bilo u drugoj ligi, ja sam gostovao i u Peći, i u Đakovici, i u Gnjilanu. To su teške gostovanja u tadašnjoj i sadašnjoj, na kraju krajeva, Srbiji. I to je nešto što je ostalo onako urezano u mom pamćenju. Jednostavno, sve sam prošao i došao sam u Crvenu zvezdu onako ispunjen. Generalno, nisam mogao ništa gore da očekujem od onoga što mi se dešavalo u prethodnom periodu. Bio sam spreman da uspem. Nisam se plašio nikad. Najviše sam voleo da igram kada se najviše očekuje od tebe. Te najbitnije utakmice, to su budile neku želju i voleo sam da igram kad su svi protiv mene. Zato što se borim za sebe, ne volim da me sputavaju takve stvari. Čak šta više, voleo sam izazove i jednostavno Crvena zvezda pruža ogroman izazov i mislim da dosta igrača se gubi baš na tom psihološkom planu gde
su očekivanje u Crvenoj zvezdi veliki, čovjek ako nije spreman za takve izazove, mislim da nema šta da traži u Crvenoj zvezdi. Velike imena, veliki igrači Zvezde fudbala, možemo slobodno tako da kažemo, su također bili u Crvenoj zvezdi kada ste vi došli. Kako su vas prihvatili, odnosno šta je bilo ono što je možda najviše pomoglo da se uklopite u ekipu i da naravno na terenu posle tako dobro sarađujete? Pa sigurno kvalitet. Ekipa te ili prihvati ili te odbaci. Način, ja sam otvoren, nisam čovjek ovako, i prvi put kad vidim čovjeka mogu da razgovaram. Možda, opet kažem, možda je to mana moja, gdje dajem svima šansu. Ali kažem, jednostavno bio sam otvoren, kod mene nije bilo priče, ako imam problem sa nekim, direktno pokušavam da rešim, ja trudim se i dan danas tako da može neko da se ljuti ili ne mora, ali generalno uvijek sam mogao da imam čist račun i da zna neko šta mislim i način na koji to treba da se radi. Tako sam i u Crvenoj zvezdi kada sam došao, bili su veliki igrači, da ih ne nabrajam sada, verovatno oni koji prate Crvenu zvezdu znaju tu generaciju. Kvalitet, odnos, otvoren odnos prema kolegama su doprinijeli tome da me ekipa prihvati i jednostavno da budem deo te ekipe. Nešto drugačije vreme, iako to nije bilo mnogo davno, nego danas. Prisustvo u medijima tada, interesovanje za Zvezdu, naravno ogromno, kao i uvek. Kako je nositi se sa time, posebno kao neko ko je dosta toga prošao, kada već ljudi na ulici znaju, fotografišu se, kada uživaju na tribinama? Pa mnogo je lakše bilo tada, jer nismo imali takvu mogućnost da se bavimo drugim stvarima. Bavili smo se fudbalom samo i jednostavno imali ste novinari ispred sebe gdje moraju ljudi da dođu kod vas da uzmu intervju, da jednostavno vas slikaju. Danas je to možda i najveći problem sazrevanja ove dece koje su trenutno u Crvenoj zvezdi, ne samo u Zvezdi, nego uopšte u taj odnos prema medija, prema njima, u smislu društvenih mreža gdje dosta stvari njima odvraća pažnju od onog sa čim treba da se bave, konkretno u ovom slučaju pričamo o fudbalu. Jednostavno, deca su takve, imaju Instagram, imaju Facebook, imaju TikTok i više vremena provode na takvim mrežama i bitno je kakvu frizuru koji ima i kako se ko slika, da li je slika dobra ispala, i to su stvari koje jednostavno treba da budu spontani. Treba da se posvete onim čime se bave, to je fudbal. I jednostavno sve, ne moraju sve slike da budu savršene da bi neko uspio u nečemu, ali opet kažem, to je sad novi trend. Prošlo je, boga mi, 15 godina od kada sam igrao utakmice i od kada sam se bavio profesionalno fudbalom, tako da kažem, vremena se menjaju i to je danas vjerovatno normalno. U ono vreme nije baš bilo normalno i nije ni postojalo na kraju krajeva. Šta je ono što vam je dolazak u Crvenu zvezdu doneo na tom planu? Imali ste mnogo toga da još naučite od ne samo igrača, već i od trenera. Pa ono što mi je Crvena zvezda donela jeste da sam sazreo kao čovjek, u smislu da razne iskušenja, dobili ste šansu da budete u najvećem klubu u tadašnjoj Srbiji, Crna Gora je bila, da. Najveći klub na ovim prostorima pruža mnogo mogućnosti, jer sad čovjek može i da zalota ukoliko se izgubi. Jednostavno dava mi je sve ono što sam ja danas, način na koji pričam, način na koji se ponašam. Pomogla mi je da sazrim kao čovjek što se sporta tiče. Tako vaspitavam svoju decu. Tako sam i ja vaspitan, ali Crvena zvezda me ono upotpunila kao čoveka jednog koji se bavi eto sportom. Sada kao, ajde sad, mogu da kažem i sportskog radnika nekog. Po vašem dolasku u Crvenu zvezdu, to je bio legendarni Zoran Filipović na klupi, sigurno jeste posebna čast učiti od takvog čoveka. Pamtite li kako je to u tom periodu izgledalo? Pa, te godine kada sam došao, iako sam, da tako kažem, imao dobru sezonu iza sebe, klub nije imao dobru sezonu, ostali smo bez oba trofeja.
File je jedan izuzetan čovjek, pre svega čovjek, i meni je čast da sam imao mogućnost da sarađujem sa njim. Ne samo sa njim, nego sa svim ljudima koji su u Crvenoj zvezdi tada bili. I on je ostavio, da tako kažem, dubok trag na moju fudbalsku karijeru. Čovjek koji jednim mirnim tonom pokušava da objasni neke stvari. Legenda kluba, čovjek koji je ostavio ne samo trag u klubu u Crvenoj zvezdi, već i preko u ozbiljnim klubovima. Jednostavno, bilo je zadovoljstvo učiti ne samo od njega, nego od svih sljedećih trenera sa kojima sam imao pravo priliku da sarađujem. Pamte se naravno mnoge utakmice, pamte se one evropske, čini se da se danas ipak najviše priča o susretu sa Lacijom, eto barem iz tog perioda. Po čemu vi pamtite te utakmice? Pa, svaka utakmica je imala svoju draž. Jednostavno, derbi, naravno, ono što mogu za sebe da kažem, ja sam 3 godine proveo u Zvezdi, igrao sam 7 derbija i nijedan nisam izgubio. Sem tih utakmica, naravno, te prve evropske utakmice u svojoj karijeri sam imao sa Crvenom zvezdom. Bilo je interesantno, dosta dobrih utakmica je bilo, ali opet kažem, ostaje neka žal za trofejima u toj prvoj godini. Naravno, utakmica sa Lacijom, sa Kijevom, Veronom su utakmice koje su ostavile baš onako lepu uspomenu na taj period. I sigurno najbolja utakmica što se mene lično tiče jeste Lacija u Beogradu. Publika je ono što nam ovih, već možemo slobodno reći, više od godinu dana jako nedostaje. Koliko je ona vama kao igrača značila? Pa sigurno, pogotovo publika koja navija za Crvenu zvezdu. Nije isto igrati pred praznim tribinama i pred punom Marakanom, sada Rajko Mitićem. Pravi 12. igrač. Napravili su da Crvena zvezda bude ono što danas jeste. Bez njih Crvena zvezda bi bila Crvena zvezda, ali ne bi bila ova Crvena zvezda koja danas jeste i koja predstavlja srpski fudbal u evropskim okvirima. Kada kažete Crvena zvezda, svi prva pomisao, kada god sam imao priliku da pričam sa ljudima koji su tada igrali fudbal sa mnom i preko, navijači, atmosfera. To naravno nije moguće bez navijača Crvene zvezde, bez Delija, i oni su predstavljali ono što Crvena zvezda može da kaže da je blago ovog kluba. Pravili su atmosferu, bili su uz klub i kad je teško i kad je lepo, i danas su, da tako kažem, jedan od najbitnijih šrafova ove Crvene zvezde. Sigurno su pomogli i na putu do osvajanja duple krune. To spomenuli ste, prvu sezonu bez trofeja, brzo se to naplatilo već naredne godine. Da li je možda upravo to osvajanje duple krune bio trenutak kada ste rekli da niste pogrešili, što niste ostavili fudbal, ili ste to uradili mnogo ranije? Pa uvek čovjek kada dođe na taj nivo trudi se da se bori za trofeje. Kažem, bilo mi je izuzetno žao što sam u prvoj godini ostao bez oba trofeja. Bilo je teško u klubu, ali jednostavno smogli smo snage i napravili smo ekipu za sljedeću sezonu gde su neki igrači sazreli i kao nosioci igre Crvene zvezde, i sve se to prezentovalo u osvajanju oba trofeja te godine. Filete je zamenio Muslin, čovjek koji je imao neku drugačiju viziju, malo je također legenda kluba, malo je promenio odnos igrača prema treningu, prema uopšte životu, i uspeh svega toga je to osvajanje duple krune. Dovoljno govori o tom uspehu činjenica da se naravno i dalje priča o svemu tome. Usledio je i odlazak u inostranstvo, a potom i povratak u Crvenu zvezdu sa podjednakim uspehom. Tako, tada sam se vratio. Bilo je tu, otišao sam, da tako kažem, kasno u Glasgow. Peh dosta te godine je pravljena ekipa Glasgowa da se vrati na šampionski kolosek, jer Celtic je već, ja mislim, 7 godina te godine. 7 godina za redom je bio šampion i Glasgow je napravio ekipu koja bi trebala da bude prva, što je na kraju i bila.
I ono što se desilo jeste da sam posle te sezone zbog reprezentacije u kojoj sam trebao da idem na to famozno i čuveno svjetsko prvenstvo u Nemačkoj, gde nisam otišao, ja sam raskinuo ugovor sa Glazgovom i vratio sam se u Crvenu zvezdu, jer sam htio mnogo više da odigram utakmice, jer mi je bio uslov da ukoliko želim da idem na svjetsko prvenstvo, treba da igram za svoj klub. U Glasgowu sam odigrao 10-15 utakmica, više se i ne sećam, i došao sam u Crvenu zvezdu. Povrede koje sam vuko iz Glasgowa su zalečene i došao sam ovde da tako kažemo, živim karijeru zbog svjetskog prvenstva i da pomognem klubu ukoliko postoji mogućnost da se osvoje trofeji. Na kraju, kad se podvuče crta, još jedna dupla kruna. Tako da, za sebe kažem, mogu da kažem, u Crvenoj zvezdi 3 godine sam bio, osvojio sam 2 duple krune. Nije loše, nije loše. Skromno vi to kažete, ali naravno pamte zvezdaši sve ono što se dešavalo u tom periodu. Bilo je u tom vašem drugom mandatu u Zvezdi evropskih utakmica koje se pamte, naravno, najviše i ono najbolnije sećanje, eto šta je ono što vi možda prvo najviše pamtite? Najviše pamtim nerešen rezultat protiv Strasbourga. Eto, to je nešto što je ostavilo, da tako kažem, gorak ukus u celoj toj priči. Ali bilo je dosta, mnogo više je bilo lepih stvari i opet tu su derbi, tu su utakmice protiv Rome, recimo, možda i utakmice koja je dosta obeležila, da tako kažem, tu godinu da smo dobili Romu sa izuzetnim timom, 3-1, sa golovima kakvi su viđeni od strane Nikole Žigića, i jednostavno to je nešto što ostavlja onako lepu sliku iz tog perioda. Neosporan je kvalitet, a često imamo priliku da čujemo i trenere i igrače kako govore da je atmosfera ta koja donosi rezultate. Da li je to istina iz vašeg ugla i kako je tada bila atmosfera? Pa uspeh, da bi se napravio uspeh generalno u klubu, mora da postoji kohezija svih onih koji predstavljaju klub. Atmosfera između igrača mora da bude prava kako bi došlo do uspeha, jer osnova za sam uspeh na terenu su igrači. Bez njih i atmosfere koja vlada između njih ne može da se dođe do uspeha ukoliko je ta atmosfera negativna. Ja sam imao sreću da u periodu kada sam bio u Crvenoj zvezdi imali smo sjajnu ekipu momaka i sama atmosfera je bila onako kakva treba da bude. Znalo se odnosi, znao se put gde mi šta hoćemo da napravimo. I jednostavno zbog toga smo i uspjeli. Ukoliko nema atmosfere među igračima, mislim da je uspeh izuzetno, mada, opet kažem, nekad i klub mora da bude taj koji će da prati sve to. Možete li onda da mi otkrijete kako su u tom periodu izgledale proslave, pobjeda? Pa proslave sad, kad si me zatekla s pitanjem. Ali, mislim, ono, mi nešto nismo ni slavili pobjede. Sad iskreno da budem. Nismo ni slavili, da kažemo, ok, pobedili smo neko, pa ajde da proslavimo nešto. Nismo stvarno, sad ovako, kad motam po glavi, nije bilo toga. Bilo je proslava samo na kraju sezone, ono kada se osvoji kup i prvenstvo. Inače, stvarno nismo... Sad tražim, ali ne znam. Možda mene nisu zvali, ne znam. Ne znam, stvarno. Znači, generalno, stvarno ne mogu da se setim nijedne da smo sad proslavili sem tih, ono što mi je ostalo upečatljivo jeste proslava titule i proslava kupa. Da li su upravo to momenti na koje ste najponosniji u karijeri? Pa sad, mislim, generalno, mislim da sam mogao mnogo više da uradim. Ali, ono što kažu, uvek postoji ono, ali s obzirom na način na koji sam došao do ovde, jer znam šta je bilo, šta je moja prva želja bila kada sam počeo da se bavim profesionalnim fudbalom. Pričali smo, ljudi koji su uticali, to je rodbina moja koja je uticala na moj neki razvoj, sem roditelja,
su stričevi i tetki teče. I sad mogu da ispričam neku anegdotu. Mislim, dobro je za ljude koji dolaze, to je za decu koja dolaze, prvo da bi napravio neki uspeh, moraš da sanjaš o nečemu, sada, šta je poenta? Ti snovi ne treba da budu ogromni, zato što ukoliko imaš ogromne snove i ne uspeš da ih ostvariš, jednostavno dolazi do ogromnog razočaranja. Moja prva ideja, pošto dolazim iz malog mesta, to je Ušće između Varošica, neka između Kraljeva i Raške, oni koji putuju za Koponik i Ibarskom znaju odakle, prolaze kroz to mesto i znaju gde se ono nalazi. I meni je prvo bilo, kada sam krenuo da se bavim profesionalno fudbalom, da uspem da odem iz tog mesta u Kraljevo, pošto mi pripadamo opštini Kraljevo, i da kupim neki stan gde ne bi bio roditeljima na grbači. Jednostavno sam onda video kako sam se razvio kao čovek, video sam da treba još više da se trudim, da radim nešto, da se posvetim mnogo više nego do tada, i imao sam i sreće. Imao sam dosta sreće kada se sve podvuče. Okolnosti su bile, mogli su da odu i u drugu stranu, ali sam došao do Crvene zvezde i, kažem, zadovoljan sam sa tim što sam napravio u životu, i meni je najveće blago što imam suprugu i troje dece, tri sina u stvari, koji, da li će biti neko sportista od njih, moje da ih vaspitavam da budu pošteni momci, da rade i da znaju da mogu samo od svog rada da žive. Neće tata da trči ni da se bori za njih, sigurno tata može savjetom nekim da im da, ali kada se sve ono što kažu ugase svetla, ostaneš sam sa sobom i tražiš izlaz iz cijele priče sam, kako ćeš to da uradiš. Tako da, generalno, mogu za sebe da kažem da sam zadovoljan onim što sam postigao. Da li sam mogao više? Da, mogao sam sigurno više, da su drugačije okolnosti bile, ali kada se podvuče crta, jednostavno, način na koji sam sve ove godine prošao, mislim da sam, eto, da tako kažem, uspeo. Sada kada već podlačimo o crtu, koja je bio najveća podrška na tom putu? Pa na tom putu sigurno supruga je bila podrška. Ja opet kažem, jednostavno, porodica je ta koja najviše trpi, pogotovo kod profesionalnih sportista. Prvi sin mi se rodio u Glasgowu, drugi se sin rodio u Seulu, treći je rođen u Beogradu. Tako da, najviše odricanje, bili smo sami preko, skoro svo vreme smo bili usredsređeni jedno na drugo. Ona je najviše trpela jer je bila kući sama sa decom i najviše vremena je sa njima provodila dok sam ja bio u karantinima na utakmici. Tako da je najveća podrška definitivno ona koja je, eto, i dan danas je tu. I opet isto, sad smo zajedno kao nešto radimo, mučimo se sa decom, deca porasla, postali ljudi već. I jednostavno, izuzetno je teško, pogotovo u današnje vreme, vaspitati decu, jer sad kad se podvuče crta, ne znam da deci objasnim šta je to što je dobro. Stvarno ne znam, u današnje vreme, ne znam, učiš ga da bude pošten, da se bavi fudbalom, da se bavi sportom generalno, onda izađe na ulicu. Izuzetno je teško vaspitavati decu u današnje vreme. To znači da je ono što sada radite u Crvenoj zvezdi izuzetno odgovorno pre svega, a potom i verujemo nimalo lako s obzirom na to da vam je poverena omladinska škola. Pa nije lako, nikad nije u životu, opet kažem, u Crvenoj zvezdi izuzetno je teško raditi. Ja znam, meni je ovo šesta godina se završao ovde kao direktor i znam šta sam zatekao kada sam došao prve godine. Ali to mi je bio motiv i pokušao sam da napravim nešto od Crvene zvezde, to je omladinske škole, i mislim da sam dosta uspeo u tome. Naravno, ne bi to uradio da nije bilo ljudi koji su zajedno sa mnom sve ove godine radili u omladinskoj školi. Svako od njih je ostavio dobar deo sebe tu i ovim putem bih hteo da im se zahvalim na svom tom požrtvovanju koji su dali za Crvenu zvezdu.
pogotovo za omladinsku školu. Tu pre svega mislim na Nikolu Jelića, na Vladu Cvetičanina, na Dejana Cvetkovića, sekretara koji je više od 30 i, ajde sad da ne kažem dve, možda se bude naljutio, ali više od 30 godina u Crvenoj zvezdi, na Mariju koja je sekretarica, koja mora da trpi sve nas tamo. Jedina žena u tom kolektivu i izuzetno je teško, verovatno i njoj, zato što, opet kažem, radi sa muškarcima. Svi su oni deo Crvene zvezde omladinske škole, takođe ekonomi Danka i Đole sa ženama koje rade tamo, Nataša, Ljilja, sada ne nabrajam sve njih, ja se izvinjavam ako sam nekog zaboravio. I naravno treneri su oni koji su napravili Crvenu zvezdu. Da li smo uradili dobar posao? Pa mislim da nismo uradili dobar posao. Uradili smo sjajan posao. Sjajan posao, jer znam šta sam zatekao ovde 2015. kada sam došao. Ja ne volim da se eksponiram. Opet kažem, možda je to neka moja greška. Treba da pričam. Napravili smo ovo što Crvena zvezda danas jeste. Govorimo o omladinskoj školi, sjajna budućnost kluba, vrednost igrača je sigurno ogromna, dosta klubova se interesuje, verovatno će doći sada ozbiljni klubovi, sada u narednom periodu su nam zvali da dođu. Ovo što se piše po novinama jeste tačno, nažalost, mnogih drugih protivničkih klubova, da, jeste, dolazi Manchester City, Ajax, dolazi po našu decu. Imaju šta da vide i perspektiva Crvene zvezde je sjajna. I mi smo uradili, omladinska škola je uradila sjajan posao. Meni onda preostaje da vam poželim da se isto tako i nastavi i u budućnosti, da vam se zahvalim na svim ovim interesantnim pričama koje smo čuli danas o vašoj karijeri. Eto, nadam se da ćemo imati priliku nakon nekih novih uspeha naše omladinske škole ponovo da razgovaramo. Omladinska škola se zahvaljuje vama, eto, što ste nas pozvali ovdje po ko zna koji put. Nadam se da sam uspeo da dočaram malo deci koja dolaze da se bave sportom, generalno ne samo fudbalom, da u životu postoje izazovi koje treba da prebrode, bit će lepih i ružnih stvari. Nadam se u njihovim karijerama da će biti mnogo lepših nego ružnih stvari, ali bez rada, odricanja, discipline i naravno škole, koja je izuzetno bitna u celoj priči ovoj, da ne zapostavimo taj segment, ne može biti kompletnog uspeha. Čovjek mora da se izgradi kao osoba i jednostavno, samo tako može da bude dobar i za sebe i za druge. Sjajan recept, ne samo za to da neko postane uspešan fudbaler, već da postane uspešan u bilo kom poslu. Eto, nema sumnje da ste vi, dragi gledaoci, uživali sa nama. Ostanite u Zvezda TV.